Danas obeležavamo Svetski dan srca, tradicionalno u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje. Mi ćemo i ove godine realizovati uličnu akciju gde ćemo meriti krvni pritisak, zatim podeliti promo materijal, ali ono što je možda i najbitnije je razgovarati sa našim građanima upravo o faktorima na koje mogu da utiču, a to su krvni pritisak, odnosno hipertenzija, pravilna ishrana, fizička aktivnost, visok nivo šećera u krvi, tako da se nadamo da će u razgovoru sa nama birati šta će jesti i piti, da će početi da se bave fizičkom aktivnošću i da će reći ne duvan.